ljudi gube poverenje u kripto koji su tu bili isključivo zbog para i tradinga. Ljudi koji su bili tu zbog tehnologije će da ostanu i da grade svoju industriju. Znači, problem s kriptom što si mogao vrlo brzo da udvostručiš, ne udvostručiš, 10 puta dođeš do većih para. Tako imaš tako veliku zaradu, moraš da imaš i velike rizike. E onda je, i onda smo, znaš, ljudi, te pričaš nekim prosječnim Srbinom koji je čuo za kripto, nema pojma kako tehnologija funkcioniš, nije samo čuo da on može da, ako on može da uloži 1000 evra u Bitcoin, koliko on može da zaradi. E, to mi ti pričam.